Aj, samo še me pozoviš, šta halu jebem ti mater. Jesi, srećeš ti mene vrpiča ti materina? Uuuu! Alo! Stavite privatnost moju. Ide gaš, ide gaš! Ide gaš! Nemojte me više zvati, bre! Idemo sad brzo da kupimo, ljudi, moju karticu, da stajemo i da vidimo kako će Janko odreagovati na sve ovo. Ovo sam već radio na Mitru prank, tako da sad na Janku, znači ima ludnica da bude, brate, kad ga budu svi zvali, kad budu slali poruke, tako da, kad budu, ja znam da će njemu preteće poruke samo stizati, znači vrati pare i ovo ono, tako da ljudi moji, ujo, idemo sad da kupimo karticu. I pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu videa, ponovo radimo prank gdje dajem broj telefona od youtubera u javnost. Ovog puta radimo to nad Jankom, gdje je brat, evo ga Janko. Znači, tako da ljudi moji, pre nego što krenem u video, udarite svi like. Koliko lajkova, evo, reće Burazer na bajsu, koliko lajkova? 60.000. 60.000? Ljudi, ako bude 60.000 lajkova, ček da se pozdravimo s bratom, da prenesemo covid. Ako bude 60.000 lajka, onda u sljedećoj epizodi ćemo od nekog drugog youtubera ovo raditi, možda ću ovdje vidjet ćemo. Tako da udarite svi like. Kako ide Instagram koja hoćeš uvijek, reklamiraš? Ima je donje crta kovace. Kako? Ima je donje crta kovace. To svaka čast, respekt za brata, radi, to se ceni, brate. Vidimo se, legendo. Znači ljudi, obavezno udarite like 60.000, like i subscribe-ite se na kanal, znači puštam kosu sve dok ne stignem do 700.000. Inače, samo sam juče se ošišao malo, evo je policija, neš jače. Samo sam se ošišao malo zato što sam snimao juče spot za moju novu pesmu, jer moja nova pesma izlazi 28. jula u 2 sata. Znači ljudi, utorak u 2 sata izlazi moja nova pesma i to je to. Znači uzao sam telefon od Janka, ovo je Jankov telefon. Mislim da je ovo iPhone 12 Max Pro Max X2, ne znam. Sad živim kod njega u stanu u Beogradu, 2 dana tu sam kod njega. I ljudi moji, on dok je otišao da se tušira, ja sam naravno uzao njegov telefon. On sad ne zna gdje sam ja, vjerojatno mislim da sam otišao do radnje, otkud znam. Ništa, idemo da kupimo novu karticu i da promenimo broj. Onda ja stavljam na moj Instagram, znači evo ga moj Instagram, zapratite me ljudi simisfvs da učestvujete u ovakvim klipovima, evo ga moj telefon. Stavljam na Instagram onda Jankov broj telefona, znači kupujem novu karticu i stavljam u Jankov telefon i on naravno ono kad mu budem doneo telefon, ja ću samo ostaviti to negde na, kako se zove, 100, on će biti u fazonu, brate, što me ljudi zovu, što mi ljudi prete, znači ja ću reći na Instagramu, ljudi, zovite svi ovaj broj, pretite mu, to je Jankov broj, ne znam, znači bit će baš ono dobar prank, tako da ljudi, lajkujte video, subscribe-ite se na kanal i to je to. Policija, nešto jače, gleda me. Može jedna VIP-ova kartica. Jel imate možda ono za telefon, ona, da otključam, ona iglica mala? A, nema. Nema veze, onda jedna VIP-o kartica. Samo kako se to... Ma nije problem... Kada aktiviraš broj, imaš karticu, pozoveš 1, 2, 3, 4. Kada onaj tamo počne da priča, samo prekineš vezu, sačekaj što pićeš poru. Evo ga Jankov telefon, ljudi moji, znači tu je, sve sam rešio sa karticom, stavio sam karticu, aktivirao sam karticu, tako da ja krećem sad live na Instagramu i da obavestim ljude da počnu da zovu. Znači obavezno me zapratiti na Instagramu, simisfvs, ovo će biti najjači klip. Evo ga, samo krećemo sad, startujemo live stream na Instagramu. To je to. Sad ću da im pročitam, znači sad ću u live streamu na Instagramu reći Jankov broj telefona, to je to, evo me. Evo ga live na Instagramu. Da pozdravimo ljude, koliko nas ima. Ne vidi se ništa, ja mislim, ali dobro, nema veze. Ima nas 12. Ljudi, slušajte, budite tu, kogod je tu, znači budite, samo da pojačamo osvjetljenje. 200 ljudi već na streamu, neš jače. Budite tu, ljudi moji. Znači, sad vam dajem Janku broj telefona i svi ćete sada ga zovete. Šaljite mu preteće poruke. Inače, snima se klip, večeras izlazi klip na kanalu. Tako da, ljudi moji, sad vam dajem Janku broj telefona, svi ga zovite, pretite mu, šaljite poruke, neke preteće, znači baš onako odradite dobro. Tako da, ljudi, broj telefona Jankov jeste ovako. 061, kucajte, ljudi moji, kucajte. Čekaj, napisat ću, stavim, napisat ću. Sad ćemo ima, evo, već zovu, to je to. Čekaj, prekidamo. Znači, svi zovite 800 ljudi da zgleda na Instagramu, zapratite me na Instagramu, simisfvs. Evo ga, drugi zove, znači šaljite poruke, ljudi moji, zovite ga svi, ovo je broj telefona od Janka, 061-108. Čekajte ljudi, sad objavim story, sad moram objaviti story. Ajde, sad ću se ja javiti, zato što dok stignem do Jankove gajbe, sad ću se javiti da imam šta kažem. Halo? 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 Vrati pare! Vrati pare, on ki 3 godine, čemu to?
Koje pare? Koje pare, bro? Dobro, ovaj ne zna šta priča, brate. Ljudi, ovo je neverovatno koliko ljudi zovu. Gle, ovo. Halo? Halo? Halo, Simi. A čemu to Simi? Znači, ja sam rekao... Ček, moram se onda prekinem, gledajte ovo. Čujte sad ovo. Čujem, pa, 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 pa. Au, ala, znači ovo je nevjerovatno, ne znam se da li više poziva, da li više poruka ima. Au, ljudi moji, ovo je nevjerovatno. Idemo, čekaj da zovem lift. Ju, brati, gle ovo. Če da se ja javim malo? Halo? Halo? Ne znam što ljudi neće da se... Halo? Tu ljudi moji, znači sam da sam tu iPhone, Janko evo ga sad stiže, tu je ti to klip, sad se tuširo brzo da stavim neke kameru ljudi moji, daj ću vam, nadam se da neće se provaditi. Šta ti je brate? A, boli me jajnosti. To što sam skočio. Kod smara oni koji je ovo? Što? Zovim ti telefon. Koji? Zovim ti telefon, ako smara. Brate. Pa vid koji je ovo? Zovim. Pa to je tvoj je ovo. Janis? Da. Halo. Kaži. Šta ima? Šta je? Na, ovo je. Ja što pa? Šta? Kio sto pas. Šta je, brate? Ko je to? Šta kio ga? Razumem. Šta je bilo, brate? A, nis. Šta je, broš, ima neki problem. Ko si ti? Kakav problem? Hoće ti jedan mater možda da vidiš problem, jeli? Može, može, hajde. Odakle si, dečko? Iz Beograda. Koji deo? Ja sam te locirao. Velika kula, locirao sam te. Locirao sam te, druže. Aj, hvala Bogu. Priti mi, gde jedne snimke? A što ti toliko zove jebo malo? Pa, zaprto... Šta je ovo, šta je ovo, druže? Stani, stani. Jebo telefon ti prza. Imaš poruke, brate. A ovo, ti si sve rasjeba nešto. Nisam ja sjeba, brate. Pa što se znaju? Pa bio napolj išao do pekara i... ...do zvežde. Gde zove? A ko zna? Gde zove? Alo, bre. Kaži mi, druže, imaš problem neki? Imam reč. Odakle si? Iz Temerina. Iz Temerina. Daj, spustim ovo. Daj, spustim ovo. A ko ti, kako ti tako... Ko je skupo sve dođe? Ti si sjebao nešto. Što sam ja sjebao, druže, tvoj telefon? Ovdje si bio, bio sam stuširan. Bio sam na ranje, brate, stoj ti telefon sve vreme. 36, ja trošim kredit. Da? Janko. Temerin. To je devojka neka. Jel devojka? Jeste. Koje si prviše? Daj, baš do deseta. Čekamo te nas dve. Cringe. Koje ste godište? 03. Ovo fake, ovo klinac. Klinac mrtvi, mrtvi. Kaži, brat. Kako si? Da, ne znam. Gdeš? Halo? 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 Ko je to? Ti si imao si nešto. Idi u poruke. Kako je to? Ja si im vratio pare. Pa dugo ješ pare. Da, dugo je pare, ti si sjelo, boli me kurac. Što si imao si? Je to tvoj telefon, ga zove mene? Kaži, brat. Aj daj, jedno 5000 evra. No ništa si mi dužan. Bože, s kom nisi ti dužan pare, nisi mi nis pričao. Ozbiljno. Ajde, Janko. Ček, ne može ovako. On srećen i hoće da da pare. Da, ne može. Ne može tako, to mora ubica biti. Pa dečko, staj mi ribu na miru, da ne bi trebalo se dobijati, proverim. Ovo mi kurac. Ko je više, brate? Ovo je u šupiju, već treći. Kaži, brate. Aj, samo še da me pozoviš, šta halo jebe ti mater? Sećaš ti mene, brate, čeo ti materina. Uuuu! Kaži, brate, ja se usro. Ne sećaš ti mene, a? Ne. Ko je to? Ne sećaš. Nemoj da jedeš govor, imaš problem neki. Da se podsjetim, a? Ajde. Da te podsjetim. Ajde, pičkice. E, sjećaš u Beogradu kad smo bili gore na Slavi? Na Slavi. Kad sam te tukao na ulici? A, da, kad sam ti potapao glavu s fontanom. Važi, vrate.
Ne, toga se ne sećaš? Ne. Pa ne znam, pa dobro, pa treći će... Ne, to je tvoj, to je tebe gušio fontanu, ne mene. Koga si gušio, brate? Blejti često u BG-u, naći će tebe. BG, ovo je fake. Da, gušio. A kuće se ti tim Porsche-em, Porsche-ima, Porsche-ima. Porsche-ima, ovo što ja pričaš, brate, nekaj Porsche-ima, hajde se. A, Porsche-ima, Porsche-ima, pa tako ti pričaš u klipu, majmune male. Uuuu. Imaću ti materija pedersku. A, hoćeš kad me budeš našao, ali... Ma javi se ti, javi se pa pičko ti polovim, pa ajde. Dobro, ko zna ko je dobro. Ne, kurac, šta prijeti? A, najepo si, dečko. Ekstra, brate, vidimo se. Ajde. Ja se usi. Brzo, ko ti dobro? Znate, ko ti si sjebao nešto? Što sam sjebao tu telefon? Pa šta pišu poruke? Pa telefon je stoji tu sve vreme. Pa ti si onda uradio nešto? Nemoj video, a šta marcevi? Ne mogu, ja znaš što koje jači. Ome drugo je šparano. Prosti, kad izneva na glavu, neći znati gde si vre, mamić, te imam u pičku, neći ću ti izbusti. Opet su ga već ponavno. Kaži. Alo, majmune. Jebe ti materijal. Alo, majmune. Šta je, brat, imaš problem neki? Ko vam dao moj broj? Ja sam na noću. Bilo sam na noću. Na noću da pričaš da je bilo. Ko si to? Ti si sjebao nešto, pa što? Ko si tebi prijete, ne prijete meni prijete. Meni prijete kad si ti znaš... Pa mi prijete viš kod... Pa je radio one pare. Janku, care, majko, bilaj sam, ja te jebim! Ko vam dao broj, brate? Pa ja sam našao neki tamo iz Pičkovca neko. On neko kao pozve tebe, tvoj drugi mi kao da se zna. Brate, zovu te njih 300, razumiješ, imaš problem neki, nešto si napravio. Što se ne javneš, brate? Janko! Alo, šta se javljaš? Odgovori. Šta si sjebao sa telefon, brate? 37 poruka. Slomeći ti pičku, to tebi prijatelj, ne meni. Tvoj telefon, brate, tvoj broj, kontaž. Nešto si zajebao opasno juče. Kome duguješ pare, brate, reci? Nikom. Pa što ljudi onda zovu? Pa to, to tebe zovu možda. Halo? Halo. Ne znam. On je kod frizera. Aj kod frizera. Najče po rusku. Aj kod frizera. Sjebao si ti nešto, druže. Crna Gora zove. No, ovo su tvoje reke, daš. Ovo ti duguješ pare, ja znam. Halo. Halo. Brate, sjebao si telefon. Brate, ne znam. Šta si radio? Ne znam. Viš da te stepe su u tim. Kinec. Brate, tebe su locirali, imaš problem, kontaš, to je tvoj telefon, evo ga moj, ali rešit ćemo to. Vole me kurac, ovo nisam nosio. Čao mi pištolje. Ne mogu ti pištolje. Brate, nemoj se smeti, nije sprne, viš da te prijeti. To si ti sjebao. Alo. To si ti sjebao, brate. Ko zove bre to, gde ste našli? Šta zovete bre? Ajmo, šta mi ovaj dira, devojka? Druže, ti si veliki... Čekaj, koje ti godište, devojka? No, ja ću ga namratit ću ga. Koje godište, devojka? 08. 08, jeste. Sa 08 si bio? Pa, ne. Vratak, grijem. Vrate, prijavi ga, jebote. Ajde, nemoj sad ti više, mrš u pičku materiju. Ej, sve taj u pičku. Halo? Ej, kako? Halo? Čirko, jel to Čira? Nešto, onajde neki nešto da te snimimo, molim te! Čira? Sa decom. Reci nešto, reci nešto! Evo, to Čiri nisti glasio. To Čira, to je Čira sa decom, onih malih. Aj lupaj nešto, nešto iz Lupetaj. Čira, kada ima tri glasio. Nema Lupetanja više, ja sam posto otvira. Čira, ovo je Čira, mam brali. Gde ste, vratio? Ali... Ali dobro, ovo je 100 IKEA i košta 1000 dira. 5000 euro. Ne moguće od ovih flaša da se... Čekaj, moraj adu. Ne moguće da tako... Slav 100. Ne moguće da je tako slav 100. Ne ovo zvati... Aaaa, nemojte zvat! Nemoj to! Zapravo ne ruku, neće jače. Brate, ko ti šalje poruke u liku? Nemojte me više zvati, bre! Od čega je pranje taj stavljeno?
Šta si prso toliko više, brate? Polomio sve. Šta ti je dobro? Šta je ovdje što? Au, brate. Brate, prete, prete mu, brate. Evo mi je sto družno. Sto puta ga zovu, prete mu, brate. Ko živi? Družno. Ma spred si jebo, ajme, brate. Pa to si ti sjebo, majmune. Izbacit ću na svi strana, jadr, što se radi o tome? Ti si sjebo! Tvoj telefon, druže. Halo? Druže, izbacit će na stranu, nešto su radio, sti lud. Što si slomio s tobom? Pa nisam ja slomio, brate, sjebalo se. Kako? Sjebat ću sad sve. Neka jedan, šta ti jebono, što lomiš s tobom? Pa neko mi je podelio projekt. Halo? To si ti sjebo, majmune. Sam ja, bre. A ko je? Nemoj opet. A ko je? Evo ti, to je tvoj telefon, druže, reši sam. Ti imaš problem. Mi ja 20 poruka dobio, evo ga jedan kao broj. Ne znam otko znaju. Možda bi dobro, vidi kako od lovstva. Halo? Ne, nemojte smarati više, brate. Halo? A stavite privatnost moju. Ide gaš, ide gaš. I ti zbog tih debila slomio sto. Ja sam zbog ovih slomio i ruku i sto, brate. Prijeti ti deca, bre. E pa, bolje me kuraš si ruku slomio, brate. Prije si budala. Brate, prenki, evo, viš kameru. Ozbiljno. Ti si stvarno debil, to mi si jelo sam sve u školu. Stavio sam, kupio sam karticu i stavio nisam na moj. Ti što mi je sto? Ja što mi je sto, bez vezi, što mi je ruku. Ale, prosim. Ništa ljudi, to je to šičoga prenka, jedan jako sjebo, sto sjebo ruku. Au, brate. To je to, pa da smo lajkujte video, subscribe-ajte se. Dobar, da mogu sad pomoći. Ček sam, sorry. Čekaj, Dani. Dani, snimi se, sorry. O, nima mi, nima tvoje kartice. Ajde, 3, 4, sad. Moraš naći, boli me kurac. Ajde, ja. Ovo je dobro, ću ti je ovo. Ajde, Dani, danes. To je to, ljudi, lajkujte klip, subscribe-ajte se, vidimo se.